Ovo je 100 dinara. Treba... 100 dinara. Pa nisam ja sedao napred, ti si sedao napred. Ti imaš veći, ti moraš više da platiš. Ti ćemo svoje vezivanje. Treba Ja po sam bio 300. ugrožen. Evo, Dragane. Nemojte ste biti više tužni. Evo, Dragane. Dogovorili smo se da ipak podelimo. Evo ljudi, hvala vam. Ne znam šta da vam kažem. Hvala vam ljudi. Ako vas to ne vrijeđa. Eto. Idem ja odmah da uplatim. Ajde. Baš vam hvala. Ajde. Baš ste zlatni, fini momci. Eto. I? Pa zar nije lepše ovako kad ode čovjek? Kažem. Zaboravio kazu. Pa to odgovorno. Pa kako će platiti? Šta? Pa, bog te, stvarno 900 dinara. S.O. Sombor. Dragane! Čekaj. A šta vam je s nogom? Vrati mi moj 300 dinara!